Unapređenje proizvodnje i ulaganje u velike ekološke projekte razlog su posete predstavnika kineske kompanije Kaidi obrenovačkim elektranama. Kompanija Kaidi je jedna od vodećih u Kini koja se bavi projektima iz oblasti termoenergetike i zaštite životne sredine. Bave se znači problemima osumporavanja, problemima elektrofiltera, uopšte znači sve ono što je neophodno za ovakve objekte kao što su naše. Takođe oni su zainteresovani i za sufinansiranje i ovih projekata, takođe i sufinansiranje projekata izgradnje, modernizacija i uopšte inženjeringa postrojenja, termoelektrijskih postrojenja. I spremni su znači za svaku vrstu saradnje i došli su da se upoznaju sa ovom termoelektranom, sa poslovanjem i sa projektima koji se sprovode ovde, a pre svega sa projektom osumporavanja ove lokacije, a lokacije koja zapravo zvanično počinje u ponedeljak, 1. jula zapravo, i konsultant je već odavno, kao što smo više puta to rekli, TEPSCO, i znači počinje sam projekat pripreme tenderske dokumentacije koji će biti znači objavljen početkom naredne godine. To će biti otvoreni tender i oni žele da konkurišu i na tom projektu. Prema rečima gospodina Biljanovskog, poseta kineske delegacije predstavlja još jedan dokaz da je TEND postao primer uspešnog termoenergetskog sistema. Mi smo zaista postavili referentna termoelektrana, odnosno kompanija, i poznata ne samo znači, u ovom regionu, već i daleko šire, kao što vidite i u Kini, Japanu i Nemačkoj, bilo gde iz ovog regiona i tako dalje. Ovde se sprovode projekti znači veoma uspešno i prema tome svi žele da na neki način budu učesnici ovde, da li kroz tendere ili kroz sufinansiranje pojedinih projekata, u svakom slučaju da i ovde osvojeni, da tako kažem, referentni bodovi za pojedine poslove znače i za neke buduće njima projekte. Predstavnici kineske kompanije upoznati su i sa najznačajnijim projektima koji su unapredili proizvodnju električne energije u obrenovačkim elektranama.